kaže, već ste su tani, uključili sam jedan i zastanu taj MTS. I to, ali imam još važnije vesti. Ure, zumbure, cijela to! Špionirate, a? Ja ne! Ja ne? Ne, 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 ne. Ne, hvalite, ne. Ti si pošao da tu uđe mi jave. Što? Na prstepi? A, zarač od akcije, a? Sad imaš na 200 kupina. Fin! Treba nam puno fenova za kare. Otavio, ja imam mnogo važne vesti. Princeza Izabela je postala zlata. Prvo sve na baklavi, pa ću onda šejkove da mršajte. Jesam ti rekla da je u peč? Jesam ti rekla? Ali nije po sartu. Jel? A po sartu je bilo kad smo tepali one avoke. Sutanju, to je po sartu. Ali ja sam htjela... Ajde, brate, kuda smiješ? Ajde, uzmo ovo glavi. Ma ne mogu. Ajde, uzmo ovo gledaš čovjeci. Ma ne mogu. Ajde, malo gledaš šejka. Ma ne mogu. Už malo gledaš šiše. Ali je dobra ova šiša. Zanima me, kako je samo tako brzo ustao? Kako? Zašto imaš? Pa, ali da ne beš. Daj gdje ti želim. Jel vidiš regrutu? Jel vidiš aktivnost? Vidim. Jel vidiš prodajnu snagu? Vidim koga. Jel vidiš dugovanje u mreži? Jel vidiš da žena radi u tabak? Ja nisam znala da u PGD upiše i kada uzgajamo. Ali da li je rekao da radi PGD? Sve se vidim. Ne, od kada me veličanstvo je napredio u vele svezira, samo po šejku. Satanija Miki. Ustala. Ali svaka je čast. Znači, dobila je pehar za najboljeg regrutera. Pehar je meni za najbolju aktivnost. Dobit će zlatnu značku od gospodara od 18 karatnog zlata. Bila je u karavanu za Dubaj, a sad će se ukrcati i na Galiju. Ali ja sam htjela. A čula sam i da će dobiti nešto od Valide. Čula sam, ali ne znam šta. Kako ću saznat? Sad ću ja da saznam. Baba! Ne čuje baba sine kad je zoveš baba. Valide, moje sunce malo. Istina da će Izabela biti zlatnu značku od gospodara. Pa, istina je sunce malo, istina je. Dobit će i značku. I cveć, i mikrofon, i svi će je pozdravljati i aplaudirati. Ali tu je sve. Naručila sam kod najboljeg kujundžije u cijelom carstvu. Specijalna Viktorija. Troterski orden zlatnog reda. Su tani okure! Arbeš, stiži za dobro. Samo što nije. Zlatna princeza! Gordana Marjenčić! Evo vizija! Gospodo, molimo za velike pauze naše samo zlatne.
Radili ste naporno, to svakako znamo. Ajde da vašim kolegama kažete možda koja je neka vaša tajna uspeha, jer sam siguran da svako od naših najuspešnijih lidera ima upravo neku svoju malu tajnu. Dobro večer. Hvala vam na ovoj divnoj energiji koju osjećam večeras. Nikola, hvala vam i kompaniji, hvala vam i sjajnim trotorkama. Ja znam da su kreativne i ne svakidašnje i to je razlog što radim sa njima, ali ovo je zaista neverovatno, ste mi istinu bez daha. Hvala. Osjećam mnogo pozitivne energije i dugo i večeras je to prosto, to sam morala da vam kažem. Nema tu neke filozofije, u principu, i moja biografija u Oregonu je vrlo jednostavna, kao i sve drugo u životu i svodi sve na jednu proširenu rečenicu. Ja sam trotelka iz Šapca, a moji viši sponzori su radi iz Sveta Štrajka. I to je formalno. Uz to ja moram da kažem da ja radim sa pametnim ljudima. To su ljudi koji posjeduju emotivnu inteligenciju i onda je sve mnogo lakše, ja sa ledom ne umem da radim. Kao što vidite, za ovaj posao je zaista potrebno mnogo ljubavi. Pa mi smo vrlo aktivni, posvećeni, igramo se, što je jako važno, uvijek smo u kontaktu i pričamo o tome. Malo što smo pričali o putovanjima, o bonusima, pa ja moram da kažem, kad se vratim unazad, ja sam uzela sve bonuse za razvoj liderstva, pa za target liderskog kluba u prošloj godini, u ovoj godini, pa putovanje, moja konferencija Dubai koji me očarao i neka to zapamte ljudi koji su prvi put večeras ovde, jer zaista Oriflame nudi šansu svima i čuda su u životu zaista moguće. Ono što je meni kao čoveku veoma važno za moj duhovni mir je to što sam ja mnogo naučila za ovo kratko vreme. Naučila sam da se bolje organizujem, da uvijek imam vremena za sve. Naučila sam da bolje procenjujem ljude, ali ono što je meni najvažnije je to što sam naučila da budem zahvalna. Zahvalna na svakom jutru i danu koji mi daje novu šansu. Zahvalna mojoj divnoj porodici koja je večeras sa mnom. Sjajnim trotorkama, jer mislim da je jako važno koliko je dobro da radite s njim. Jer među tome, ja sigurno ne bi bila ovdje predstave Saša. Više sponzorima radi Sveti Štrajk, to su moji roditelji u poslu. Oni su me razgovarali. Naravno svima vama iz tima Oriflame Srbija, posebno gospodinu Darku Žabiću, fenomenalna gluma Darko. I naravno, gospodinu Garovu, zaista imate divnu energiju o kojoj se uvijek setim kad mi je teško. Ja sam dobila jedan zadatak pred izlazak na scenu, da vam ovo predam. Ja sam slušala svoje sponzorke i ja ne znam šta je unutra na reštenju. Toliko ima iznenađenja, rečeno sam se jedna stalci. Da formula za uspjeh nije samo u tome da budete uporni, da imate želju. Mislim da su uspješni oni ljudi koji umiju da se prilagođavaju. To su zahtjevi novog vremena. Da ne dužim, želim vam svima puno dobre energije za nove izazove, želim vam dobro zdravlje i bar nekoliko Oriflame putovanja godišnje. Hvala na sve. Sve čestitki, vidimo se na predstavljanju i vrlo brzo na ovom mjestu ponovo za neke više sledeće statuse. Sve čestitki još jedan. We'll be right back.
drugi.